Gde ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Vidite, danas ćemo nastaviti sa pravljenjem ove kuće. Izvinite ako čujete neke zvuke. Ponekad mi smetaju, ali retko kada. Vidite, mislim čujete. Ali to će nam samo malo smetati da napravimo video, ali nema veze. Idemo. Treba mi neki pesak, jednoga, zato što treba da napravim prozor. Malo ćemo u ovoj epizodi da kopamo. Imaćemo baš puno prozora, zato da iskopam dosta peska. Evo, do 30 i bit će to dovoljno. I evo ga. Idemo sada. Pa, za sad nam nije loša kuća. Imaće 2 sprata ili čak 3. Evo, plafon nam je dovoljno visok. Mislim, nemamo plafon, ali te visine će biti. Ajmo sada da kopamo. Ajde bre, nema ničeg bre, nema ni uglja. Evo gvožđe. Ali nama treba ugalj da napravimo baklju. Evo ovdje ima dovoljno uglja da napravimo kramp ili sekiru. Ali važniji je kramp. Cepaj to brže, nađi taj prokleti ugalj. Kako smajla ovo opet? To nije normalno. Ajmo. Ajmo u kuću ovdje da stavimo odmah jednu radnu tablu, ovdje ćošak. I napravit ćemo pećnicu. Evo ga, evo je pećnica. Napravili smo je. Sad ćemo da ispečemo malo peska da bismo napravili staklo. Staklo prozore. Evo i ovdje krevet. Stvari, krevet ću staviti ovamo. I tako ćemo nastaviti. Sada uzet ćemo 2 stakla. Izvinite što vičem, to je da bi se što tiše čuli ovi zvuci iz pozadine. I ajde, peci to brže malo. Ne znam šta da pričam. Ajde, idemo dalje. Peci još. Volim da spavam ovako uz prozor. Ej, da vidim šta sam sanjao. Sanjao sam da sam ždrao govedinu, pa da sam dobio 10 kila više nego pre. I sada ćemo da napravimo staklene ploče. Evo 16 komada. Tako. U ovoj epizodi ćemo staviti prozore. Još
par stvari. Brate, ovo nije dovoljno ni blizu. U sljedećoj epizodi ćemo verovatno napraviti plafon i dalje... jel mi smetaju. Izvinite. U sljedećoj epizodi ćemo napraviti plafon. A sad pravimo prozore i te stvari. Neće epizoda mnogo dugo trajati. Stižu mi poruku. Ajde, nađi taj proklati ugalj više. Mrzim. Ovdje je uopšte konačno ugalj. Sad idemo na površinu. Koliko ovdje ima uglja. Ajmo mi da se vratimo na površinu. Iskupali smo već 20 komada. Gde je izlaz? Ljudi, ja sam se izgubio. Nisam. Ne mogu da se izgubim u onako malom prostoru. Ugalj će nam mnogo značiti i za pravljanje baklji i za pečenje. Brže se peče i duže traje nego obične daske. Dosta smo ispekli stakla. Za 32 ploče, to je ekstra. Dobro, ajmo sad da stavimo ovako i uzet ćemo malo za pravljenje baklje. 8 komada. Ovdje ćemo uz krevet da postavimo prozore. Pošto mogu da snimam najviše 10 minuta, uskoro će kraj epizode. Pa nije loše za sada. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se